Dosta vam je čekanja dok se večera ne spremi. Da li je vaša hrana često suva i bezukusna? Nemate dovoljno prostora u vašoj rerni. Da li želite da spremate hranu na brži, lakši i ukusniji način? Predstavljamo vam halogenu pećnicu, korak dalje u tehnologiji kuvanja sa dizajnom koji će u potpunosti promeniti način na koji spremate hranu. Halogena lampa zagreva odmah, tako da je pećnica zagrejana za čas, a ugrađeni ventilator obezbeđuje da topli vazduh struji po posudi i ravnomerno peče hranu. Nema više vrućih ili hladnih delova. Ventilator u halogenoj pećnici obezbeđuje da se vaša hrana peče ravnomerno i savršeno svaki put. Staklena posuda vam daje savršeni pregled od 360 stepeni, tako da nema više otvaranja vrata pećnice kako bi proveravali hranu. Nema više trošenja vremena, energije i novca. Halogena pećnica je neophodni dodatak u vašoj kuhinji. Ne zauzima više mesta od mikrotalasne pećnice, ali ima mnogo veći kapacitet. Prži, peče, odmrzava, griluje i još mnogo toga. Piletina će biti sočna i mekana, gotova jela će biti spremljena na pravi način sa hrskavom koricom, paprikaš vruć, ukusan i hranjiv. A za savršen pečeni krompir u ljusci, jednostavno ga ubacite u halogenu pećnicu i bit će hrskav s polja, a mekan iznutra. Neodoljivo, pečenje je prava sitnica. Testo će biti lagano i rastresito, a vaš domaći hleb će da naraste i ispuni vaše očekivanja svaki put. Halogena pećnica čak ima i funkciju za samočišćenje. Malo deterženta i vode i sama se čisti, a staklena posuda može da se pere i u mašini za sudove. Nema više napornog ribanja sa štetnim preparatima za čišćenje. Odmrzavanje vaše smrznute hrane je mnogo bolje nego u mikrotalasnoj pećnici. Nema više srednje pečenih pilećih prsa. Pećnica ih odmrzava ravnomerno, ostavljajući ih svežim, sočnim i ukusnim. Bez obzira da li je u pitanju brz obrok ili porodični ručak, halogena pećnica može sve. Dobrodošli u našu kuhinju. Kako nešto ovde sjajno miriše. Jesse, reci mi, šta to imamo ovde? Steve, ovo je halogena pećnica. Mnogo ljudi sada kuva koristeći halogenu tehnologiju. Zašto? Zato što je brzo. Dobijete gotov obrok u trenutku, ne isušuje vašu hranu, a sve zahvaljujući halogenoj tehnologiji u sprezi sa prenosnom toplotom. To je zaista sjajno. A sada pređimo na stvar, zaista želim da vam pokažem kako je dobar ukus hrane spremljene u halogenoj pećnici. Pogledajte ovo, celo pile, pečeni krompir i paškanat, u stvari ceo nedeljni ručak za nekoliko ljudi i sve se to nalazi ovde u jednoj pećnici. Ovo je neverovatno. Dobra stvar kod ove pećnice je što ne isušuje hranu zato što se toplota prenosi kroz celu pećnicu. Ali pogledajte ovo. Pogledajte ovo, apsolutno savršeno. Ono što je sjajno kod halogene pećnice je to što je prenosiva, tako da je možete nositi sa sobom. Možete koristiti uporedo sa običnom rernom ili možete koristiti samo nju. Izgleda jednostavno. Hajde da pričamo o delovima pećnice. Evo ga držač. Kao što sam već pričala, kada je u donjoj poziciji, aktivira se toplotni izvor. Kada se podigne, pećnica se gasi. Ovo je tajmer, kao što vidite, maksimalno vreme 60 minuta. Ovde prekidač za kontrolu temperature ide od 125 do 250 stepeni. Nećete imati problema čak ni sa pravljenjem poslice. Spomenula si prenosnu toplotu. Šta to zapravo znači? To znači da dobijete ujednačeno pečenje. Želim da vam pokažem. Skinuću poklopac. Zaista je dobra demonstracija. Iskoristit ću ping-pong loptice. Dobro. Vaša pećnica kod kuće. Kladim se da je na vrhu vruća, a na dnu hladna. Pa jeste. E pa sa ovom pećnicom nije tako. Dobijete ujednačeno pečenje svuda u posudi. Podesimo tajmer i pustimo da se pokrene. Kako bih vam zaista pokazala efekat prenosne toplote. Znači, ovo je kao one jako skupe pećnice sa ventilatorom koje možete kupiti. Sve je to obuhvaćeno ovde. Možete vidjeti šta se sve dešava unutar posude, tako da zaista vidite kako se hrana peče. Ja imam pećnicu sa ventilatorom kod kuće koja košta pravo bogatstvo. Ovo zaista vredi novca koji ste potrošili. Ne. Tačno tako. Svaki put kada otvorite vrata vaše rerne kod kuće, vi pustite 25% toplote iz nje. I na taj način trošite dodatni novac. Posuda od 360 stepeni ovde podrazumeva da vi možete videti kako se vaši kolači peku, druge poslastice, možete videti svu ukusnu hranu kako se sprema. A šta je još najbitnije, šta dobijete sa prenosnom toplotom? Dobijate ujednačeno pečenje svuda. Čak sam se ja zagrejao za to sada. Dobijate savršeni sir na tostu. To mi se zaista dopada, više hrane, sviđa mi se ideja. Skinimo ovo sada. Ovo je zaista dobar pokazatelj toga kako ceo proces prenosne toplote funkcioniše, jer ne morate hleb da stavljate u toster prethodno. Mnogo jednostavnije, a pomislite samo kada spremate jagnjeće kotlete i kobasice. Ne morate da ih okrećete u toku pečenja. Hajde sada da ovo izvadimo. Ovo je zaista najbolje spremljena hrana, zar ne? Reći ću vam nešto. Ono što mi se zaista dopada kod ove pećnice je to što se u njoj i brzo sprema. Možete napraviti dva jela odjednom za jako kratko vreme, ali je sve u hrani. Sve je u trenutnom zagrevanju. Halogena tehnologija je ta koja dovodi toplotu direktno do vaše hrane.
Glavni razlog zašto više volim halogenu pećnicu od mikrotalasne je zato što stvarno peče hranu na pravi način. Ne dobijate one vruće delove s polja, a da u sredini nije dobro pečeno. Sve je ravnomerno pečeno kao i u pravoj redni s ventilatorom i dobijete sjajnu hrskavu koricu na vrhu. Halogena pećnica je najnoviji način spremanja hrane za mene. Nisam shvatala koliko je sve brzo sa njom. Jednostavno je uključite i već je spremna da stavite hranu unutra. Istog trenutka, ne morate da čekate. S obzirom da sam profesionalni kuvar, video sam svakakve aparate i sprave, ali verujte mi da halogena pećnica nije nikakva igračka ili tek tamo neki aparat. Ona daje prave rezultate u pravo vreme. Moje pečeno pile je tako sočno, moji kolači su savršeni i ja sam prezadovoljna mojom halogenom pećnicom. Halogena pećnica je savršen aparat za moju kuhinju i sada ne mogu bez nje. Halogena pećnica će vam ispuniti sva očekivanja. Omogućit će vam trenutno zagrevanje kad i gde vi to želite. Također radi kao klasična rerna sa ventilatorom, isto kao i one skupe koje možete vidjeti u profesionalnim kuhinjama. Omogućuje vam da možete vidjeti hranu koju spremate sa svih strana jer ima radijus od 360 stepeni, tako da znate kada je hrana gotova. Ali mogu vam reći da to nije sve, jer ona također ima mogućnost odmrzavanja hrane. Jesse, reci nam nešto više o tome. Dobro, ovdje imam pileća prsa koja sam odmrzla u mikrotalasnoj pećnici. Dobro. A ovdje su ista koja sam odmrzla u halogenoj pećnici. Pogledaj razliku. Odmah mogu da vidim da je meso odmrznuto u mikrotalasnoj već delimično kuvano. Da znate da se vidi razlika. Ovo izgleda kao sveže meso koje ste upravo kupili u mesari. Tačno tako. Razlika je u tome što će ovo meso imati bolji ukus kada se spremi. Želela sam da ti pokažem kako možeš da spremiš pečeni krompir u halogenoj pećnici, jer kada ga spremaš u mikrotalasnoj, što mnogi od nas rade, jel? Nemaš osjećaj da je to onaj pravi domaći krompir sa hrskavom koricom. Da li znaš šta ja volim? Obožavam tu hrskavost, hrskavost polja mekano iznutra. Aha, pa mislim da možemo da ti pomognemo sa halogenom pećnicom. Da li znaš da čim si skinula poklopac, do ovde se osjeti miris krompira i tako je savršeno pečen? Želela sam da ti pokažem sve prednosti halogene pećnice i briljantni način na koji se peče u njoj. Bez obzira da li su to kolači, pustice, biskviti. Potpuno je sve jedno, uvek sve ispadne savršeno, jer zapamtite, morate da imate ovu veliku staklenu posudu kako bi uvek mogli da imate uvid u to šta radite. Ovo su kolači koje sam ovdje ispekla. Zamislite da sam ih spremala u običnoj rerni. Svaki put kada otvorim vrata izađe 25% toplote. Osim toga, u halogenoj pećnici sve se brže peče. Hajde da pogledamo i vidimo šta se dešava. Kako su sočni! Zar to nije sjajno? A sada losos, kralj riba. Da, losos. Ovo posebno želim da istaknem, jer kada spremate ovu vrstu ribe, neophodno je da stalno gledate dok se peče, da ne postane suva. To je jako bitno. Ovdje imate mogućnost kontrole sa držačem. Podignite ga, pa ga spustite. Hajde sada da pogledamo ribu. Vidjet ćete kako je sočna i nema bojazni da će se osušiti. To je problem. Postoji mogućnost da se osuši, a onda se raspadne i samim tim se i sav ukus izgubi. Pogledajte ova dva divna komada lososa koje imamo ovdje. Ok, sada smo napravili savršeni obrok, ali šta se dešava nakon jela kada dođe red na pranje posuđa? Šta ćemo sa tim? Već smo pričali o tome da je možete prati u mašini za sudove, ali da li postoji i drugi, lakši način? Pa, sjajna stvar, u vezi je sa halogenom pećnicom. Dodate malo deterdženta za pranje sudova u posudu. Zatim naspete vodu. Ne može biti jednostavnije i namestite poklopac. Dobro, samo tako. Samo tako. Ovdje su prekidači. Na prekidaču za temperaturu imate i prekidač za samočišćenje, što je ujedno i funkcija za odmrzavanje hrane. Ovdje je tajmer, samo ga uključite i aktivirajte na wash. Stvorit će se vrtlog koji će čistiti posudu. Pustite držač i gledajte kako se vaša pećnica čisti. Ima mehanizam za samočišćenje, pa je veoma lako. Samo sipate vodu i malo deterdženta za sudove i ventilator stvara vrtlog od vode. Ona se sama čisti, lakše ne može biti. Ono što zapravo želim da vam ovdje pokažem je to da u halogenoj pećnici možete kuvati za veliku porodicu. Možete spremiti pečenje u slučaju da vam je prostor u klasičnoj rerni prepunjen. Halogena pećnica može biti ona koju ćete uvek koristiti ili može služiti kao pomoćna pećnica. Ovdje unutra imamo apsolutno ukusnu pečenu govedinu. Ne znam za tebe, ali to je za mene omiljeno jelo. Da, da, skinite poklopac i odmah možete osjetiti miris. Izgleda tako savršeno pečeno, pa ako želite da bude sočno, samo pogledajte ovo, jer ovo su rezultati koje ćete dobiti kod kuće sa vašom halogenom pećnicom. Samo pogledajte kako to divno izgleda, pogledajte te sokove, topi se ustima, savršeno. Možda imate u vašoj kuhinji veoma skupu pećnicu koja ima ventilator u sebi, ali pogledajte ovdje o čemu je reč. Imate trenutno zagrevanje
koje možete da kontrolišete na jednostavan način tako što ćete uključiti ili isključiti pećnicu. Imate ove jednostavne prekidače tako da ne morate biti naučnik da biste to uradili. Imate potpunu kontrolu nad pećnicom i možete videti hranu kako se sprema unutra. A na kraju krajeva ovaj posao koji svi mrzimo, a tiče se čišćenja, ne morate da brinete jer se ona sama čisti. Stvar koju treba da zapamtite je da ova pećnica nije igračka, nije nešto što ćete kupiti a zatim staviti na policu negde gde ćete zaboraviti na nju. Koristit ćete je svaki dan, verovatno već sada možete da zamislite zašto biste je koristili. Ukoliko želite da imate ovu fantastičnu halogenu pećnicu, sve što treba da uradite je da okrenete broj telefona koju vidite na ekranu i poručite odmah. Dakle, ona prži, peče, griluje, bari, odmrzava hranu i ono što je najbitnije, ne isušuje vašu hranu. Pozovite odmah i poručite vašu halogenu pećnicu. Dosta vam je čekanja dok se večera ne spremi. Da li je vaša hrana često suva i bezukusna? Nemate dovoljno prostora u vašoj rerni. Da li želite da spremate hranu na brži, lakši i ukusniji način? Predstavljamo vam halogenu pećnicu. Korak dalje u tehnologiji kuvanja sa dizajnom koji će u potpunosti promeniti način na koji spremate hranu. Halogena lampa zagreva odmah, tako da je pećnica zagrejana za čas, a ugrađeni ventilator obezbeđuje da topli vazduh struji po posudi i ravnomerno peče hranu. Nema više vrućih ili hladnih delova. Ventilator u halogenoj pećnici obezbeđuje da se vaša hrana peče ravnomerno i savršeno svaki put. Staklena posuda vam daje savršeni pregled od 360 stepeni, tako da nema više otvaranja vrata pećnice kako bi proveravali hranu. Nema više trošenja vremena, energije i novca. Halogena pećnica je neophodni dodatak u vašoj kuhinji. Ne zauzima više mesta od mikrotalasne pećnice, ali ima mnogo veći kapacitet. Prži, peče, odmrzava, griluje i još mnogo toga. Piletina će biti sočna i mekana, gotova jela će biti spremljena na pravi način sa hrskavom koricom, paprikaš vruć, ukusan i hranjiv. A za savršen pečeni krompir u ljusci, jednostavno ga ubacite u halogenu pećnicu i bit će hrskav spolja, a mekan iznutra. Pečenje je prava sitnica, testo će biti lagano i rastresito, a vaš domaći hleb će da naraste i ispuni vaše očekivanja svaki put. Halogena pećnica čak ima i funkciju za samočišćenje. Malo deterdženta i vode i sama se čisti, a staklena posuda može da se pere i u mašini za sudove. Nema više napornog ribanja sa štetnim preparatima za čišćenje. Odmrzavanje vaše smrznute hrane je mnogo bolje nego u mikrotalasnoj pećnici. Nema više srednje pečenih pilećih prsa. Pećnica ih odmrzava ravnomerno, ostavljajući ih svežim, sočnim i ukusnim. Bez obzira da li je u pitanju brz obrok ili porodični ručak, halogena pećnica može sve. Ukoliko pozovete odmah, dobit ćete gornju rešetku koja služi za pečenje i prženje, donju rešetku koju možete koristiti za grilovanje i savršenu neklizajuću hvataljku za skidanje rešetaka, ili je možete koristiti direktno na hrani i sve to po ceni koju ćete videti na ekranu. Nema više otvaranja vrata rerne kako biste proveravali hranu dok toplota izlazi napolje. Nema više trošenja vašeg slobodnog vremena kako biste očistili rernu. Trenutno zagrevanje, pogled od 360 stepeni i lako čišćenje su karakteristike halogene pećnice zbog kojih ćete se zapitati zašto ste ikad koristili tradicionalnu rernu. Halogena pećnica je brža, čistija i daje savršene rezultate svaki put. Halogena pećnica nije igračka, to je prava tehnologija koja daje prave rezultate. Koristit ćete je svakodnevno. Spremat ćete hranu mnogo brže i sa zaista sjajnim rezultatima. Osvetlite život sa halogenom pećnicom. Pozovite i poručite odmah.